Ivona i Daniel na sceni, Ivona iz Sombora, Daniel iz Beograda, Ivona 20 godina u timu Ane Bekute. Došao je momak i drugarice da se predstave, da navijaju za svoju drugaricu, to je svoju devojku, je li tako? I da mogu je Mina Jaković, prva pesma, Svemalo sa Anom Bekutom. Tijelo mi nepomično leži dok gledam te, u ramune sidu, osmijek se broji ako vrijeme oduzme mi to. Šta sam si na papiru, ova kiša samo lije zove sjećanje. Ličina moja suze, umorno od svoje pameti noća streba mlje. Većeg gada nisam ljubila i da mogu, zar se tebi ne bih vratila, da ti kažem da većeg gada nisam ljubila, još te volim. Dobro, Đorđe je potvrdio da mu se sviđa jedan glas. Malo kretanje, već treći krug i gleda se sve, ne samo pevanje. Pokret, potes, karizma, izgled, energija, šarm, osmeh, tuga, sve na jednom mjestu mora da bude. I da mogu, da se tebi ne bih vratila, da ti kažem, da većeg gada nisam ljubila. Dalje iz Sombora se prebacujemo za Beograd. Jedan glas ima Ivona, Daniela Jetović, da dolazi momak iz Beograda. U timu je kod Miligrama, ovde su tata i dva drugara koji navijaju za njega. Sunce brže zaći. Da tako, Jay? Prva pesma. Da li ti je neka svega preko glave, bolesan od snova, bolesan od jave, dođe li ti nekad da skočiš sa mosta, da li je i tebi neka svega dosta, da li je i tebi nekad svega dosta. I sunce brže zađi, ne sijaj mi više, crni oblak nađi, pa kiše, svi ljudi čekaju sreća da im dođe, a ja samo čekam život da mi prođe. Sunce brže zađi, ne sijaj mi više, crni oblak nađi, da mi sipa kiše. Ljudi čekaju sreća da im dođe, a ja samo čekam život da mi prođe. Tri glasa, Violeta, Đorđe, Snežana koja aplaudira posle prve pesme, a Miligram kao na svom koncertu. Sunce brže zađi, ne sijaj mi više, crni oblak nađi, da mi sipa kiše. Svi ljudi čekaju sreća da im dođe, a ja samo čekam živo da mi prođe.
to njegova prva pesma, Danijelova, e sad ponovo devojka iz Sombora, Ivona Damjanović. Devojka, valjda, imaš jednu devojku. Devojke. Ne kažem, devojka iz Sombora. E, koliko imaš ti devojaka? Jedan. Njih tri. Slučajno, sve je već poznato. Elma Sinanović. Posle tebe meni svi zvuče dosadno. Kao telo i odelo same na svetu tom. Tuga i ja zajedno. Kažemo odlazi, mislimo stani. Tvoji dodiri, noćas baš bi legli mi. Kažemo odlazi, mislimo stani. Napetosti više, 6-6, ja vam čestitam, aplauz svima, aplauz, otvoreni, hvala, u slučaju da neko povuče glas, ja se izvinjavam. Ja sam kao sad, što kasni, malo netačna, ne sa svim, taman toliko da, zbog tebe, pratri četri, teško se spim. Ja sam kao sad, što kasni, kad bi trebalo, žuri sebe samo tugom častim. Virus mi je taj u krvi. Hvala, hvala Ivona. Idemo dalje. Ponovo Danijela Jetović iz Beograda. Kako se zove druga pesma? Moj duše žena. Od toliko dobrih i lepih momaka mene izabrale najvećeg ludaka. Probao sam da se smirim, miran život ja da živim. Dva mi dana dobro krene, treći već kraj druge legne. Da se menjam sada ne ide, slavile bi da me ne bude. Ne kunite mene, moje bivše žene. Znale ste dobro kim gubite vreme, da se menjam sada ne ide. Slavile bi da me ne bude, ne kunite mene, moje bivše žene. Znale ste vi dobro, s kim gubite vreme. O čemu su pričali? Dobra energija, dobar nastup, dobro pevanje, dobar izgled, sve kad se spoji. I kod kandidata 1 i 2, onda dobijete trenutnu situaciju. I to je savjet za ove koji gledaju sada, treba da pevaju kasnije. Znači sve mora da bude zaokruženo, da se pripremi, da se razume pesma i eto rezultata. Da se menjam sada ne ide, slavile bi da me ne bude. Ne kunite mene, moje bivše žene. Znale ste vi dobro, s kim gubite vreme. Vi dobro, s kim gubite vreme. Ajde vidimo, 6-5, 6-5, 6-5, 6-6, 6-6, idemo! 12-6-6, bravo, bravo, čestitamo i jednom i drugom kandidatu iz
sa zadovoljstvom vam govorim da je pevala Ivona Damjanović iz Sombora. Arina predstavnica odlazi direktno u četvrti krug. Hvala se ja. Evo i čuli smo sad Danijela Jetovića iz Beograda. Milije predstavnik, bravo, zasluženo. Dobro, idemo u backstage, tamo je ovako atmosfera jedna prava. Jeste, ovde kao na Woodstocku, ovde se igra, pevala, skače. Moj, Kristijan i ekipa. Da. Jes, tu su svi. Prvi red pripada Danijelu, drugi red pripada Ivoni. Tu je njen dečko i tri drugarice i pevaju i slave ovde kao Nova godina i tako. Prvi red! Prvi red nazad, drugi red napred. Kako? Pa da vidimo taj kako prvi red. Kako ih postrojavate tako? Kako su lepe. Ja sam i složio ko apoteci, vidi kako stoje ovaj. Fenomenalno. Dobro, da. Devojke, sad smo vas videli. Videli, sad to je to. Sad prvi red napred. Šest, šest i ovde idemo. Šest, šest. Malo, e, ajmo, idemo onako. Da vam kažem nešto po vrenju. Pusti ih oboje, bre. Maš, pusti ih oboje, sal. Šta, komentarišemo glasamo ili šta? Ma ne, idu oboje. Ma ne, idu oboje. Pa to je predstavljeno. Pa bravo, to je ono što žele da čuju u ovom trenutku. A komentare tu i tamo, a? Ma ne, da ne komentar. Bolje da idu, bolje da idu, bolje da idu. Pusti ih da idu, bre. Dobro, ovdje idite, vidite ste super. Thank you.